Dobro večer. Gledajte zumiranje emisiju u produkciji Nedeljnika Vreme. Možete nas direktno pratiti na našem sajtu, kao i na portalima Južne vesti, Užička nedelja i Glas Šumadije. Također, ovu emisiju možete gledati i u odloženom prenosu na svim boljim regionalnim televizijama. Ja sam Filip Švarm, odgovorni urednik Nedeljnika Vreme, a moji večerašnji gosti su sociološkinja Vesna Pešić. Dobro večer. Dobro večer. I Dobrica Veselinović iz inicijative Ne davimo Beograd. Dobro večer. Kao i 90-ih, Srbiju ponovno čekaju miting opozicije i kontramitinzi vlasti. Prvi i po svemu sudeći najrizičniji miting i kontramiting bit će u Novom Sadu za 9 dana. Tog 12. aprila, nedaleko jedni od drugih, trebali bi da se nađu i građani iz protesta 1 od 5 miliona i pristalice predsjednika Republike Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Šta će se tamo desiti, nadamo se samo da neće biti nasilja. Ali u svakom slučaju od tog skupa jednog i drugog u Novom Sadu zavisi i to ono što će se dešavati na mitingu opozicije u Srbiji 13. aprila. U svakom slučaju riječ je o još jednom političkom odmjeravanju i to umjesto u institucijama i kako to već odgovara razvijenim demokratskim zemljama, mi smo se ponovo vratili na ulicu. Vesna, kako smo do ovoga došli? Kako smo došli da je ponovo mitinzi i kontramitinzi postaju obilježje naše politike, evo u ovo proljeće 2019. Na prvu loptu može da se kaže da ako su zatvoreni svi drugi putevi komunikacije između građana, ne samo opozicije, građana i vlasti, da onda se ide na ulici zato što nema drugog načina da uspostaviš bilo kakav kontakt. Ja sam recimo čak i predlagala i smatrala sam možda i glupim, prvo sam Vučić kaže da on apsolutno neće, ni sa kim ne razgovara. Znači, to je jedno. Ja sam smatrala da opozicija treba da napravi neku belešku program, recimo i oko izbornih uslova. Mi smo recimo za vreme Miloševića nekoliko puta menjali izborne uslove i to smo zvali 100 vlasti, okrugli 100 vlasti opozicije. 90. godine prvi izbori su većinski sistem je bio, a već 92. godine 93. smo prešli na proporcionalni sistem i on se menjao nekoliko puta. Od recimo 92. godine kad je bio čuveni onaj miting vidovdanski, tada to je bio depos i onda su nas raspoređivali u grupama da idemo da tražimo ostavke. Ja sam išla kod Vučilića na televiziji sa još dva neka akademika, onda je Nebojša Popov, to je čuveno bio kod Slobodana Miloševića sa još nekom dvojicom i ono je bilo kad je ceo svet prošla televizija kako on se obratio Miloševiću na ti, jer on je mu bio šef, sekretar partijski na pravnom fakultetu i on je mu nudio dravu da puši, uoči da pušiš, to. I on kaže, došli smo kod tebe da ti tražimo ostavku. Znači, Milošević je privio i se zasivirao. Tako da, kaže, čak je to vrlo interesantno da smo imali više te komunikacije i oko izbornih sistema i oko to. Gotovo ga sa Miloševićem, ali ovaj čovjek potpuno odbije bilo kakvu komunikaciju. Ja sam mislila da opozicija ponudi i da kaže, evo, hoćemo da rešimo tri stvari, izbori sistem po meni je katastrofala zato što strahovito jača partije. Drugo, on je stavio celu Srbiju u izbornu jedinicu, pa nismo imamo što niko nerazvijeno društvo, kao neka prvobitna zajednica, koja nam, ja recimo gledam u Hrvatskoj, pa gledam sve po onim okruzima, kako Istra glasa, kako ovo. Mi nemamo nikakvu mapu političku Srbije, kako ko glasa u Srbiji, znači to je jedna jedinica. A onda su to preneli i na lokalni nivo, što je potpuno apsurdno, tamo se ljudi znaju ko je ko i onda su tu praktično taj izborni sistem. Ja se sećam tu u partiji, znate kako oni sedu jednu noć uveče, šef partije sa još jednim i oni napišu od 1 do 250 ispišete poslanike. Ti poslanici nikad nikakve građane nisu ni vidjeli. I kad kažu izabrao, ma ko te bre izabrao? Nite nigde niko ni izabrao. Ti si bio samo na toj listi. Znači, taj izborni sistem je strašno negativan i guši i lokal, guši i ovo. Recimo, takve neke stvari koje smo i ranije menjali. Ja sam mislila da se izađe sa nekoliko tih predloga i oko medija i ovo drugo, oko izbornih uslova i oko samog izbornog zakona i da se traži
prijem, ne mora bude kod Vučića, kod nekog drugog, gde bi se možda usaglasili nekako, bio nekakav dogovor. Međutim, to uopšte sve ne dolazi u obzir i onda ostaje ta ulica. E sad, šta to mogu da budu nekakvi efekti, pogotovo zato što on, otprilike, ako ja kažem ova karta, on mi izvodi drugu kartu. Znači, ako je sad to neka ulica, sad evo ga brže bolje i on na ulici i to pravi te iste datume. Ja sam čula danas na televiziji da taj miting u Novom Sadu ipak neće biti istog dana, da taj Vučević traži da miting Srpske napredne stranke bude 11. a da ostane ovaj Novosadski 12. da se razdvoje. A ovaj će biti ovde u Beogradu 13. ovaj će biti 19. da ne bude baš istog dana. E sad, da li će biti istog dana ili neće, da li će se dogovoriti, to ćemo vidjeti. Ali kaže, ulica ostaje, ili šta znam, ja sam čak predlagala, uzdajući se u Dobricu, da branimo sa centra grada, da poležemo svi na pločnike, jer jednostavno ništa ne vredi. Nikakve skupovi, stručnjaci, ovi oni, kad pričamo sada o tome šta se dešava sa Beogradom. Znači, sve što podneseš kao neku žalbu, kao neku tužbu, to uopšte niko živi reći da razmatra. Znači, prosto rade šta hoće. Kao da su uvotili sikeru da sve razvale. Da. Tako da, eto, nema drugog načina. Ali evo sad dobro se pitamo. Dakle, inicijativa se istakla, dakle, počela su ona okupljanja kada je bio Beograd na vodi, kada je rušena Hercegovačka i slično. Dakle, tu su govorile i neke javne ličnosti koje ponovo vidimo i na ovim protestima, 1 od 5 miliona. Da li mi možemo da kažemo da je ovaj protest od 1 od 5 miliona na neki način ili jednim dijelom nastavak onih protesta i zbog Beograda na vodi i protiv diktature? Ja bih rekao svakako da. Mislim da sad taj talas protestni je u jednom trenutku se nije dešavao. Pa je onda počeo sa Hercegovačkom i sa Beogradom na vodi i onda se posle nekako sada razvija, disperzuje i dešava dalje. Mislim da to pokazuje uzroke onoga kako smo do ovde došli. Da su ljudi nezadovoljni životom, da postoji veliko nezadovoljstvo time kako se Srbija razvija, ali ono što je isto po meni kako smo do ovde došli i kako od toga ne možemo da izađemo je da ne postoji kako da idemo dalje. I sad kad to kažem, mislim da je to i uzrok nekako zašto se protest dalje ne razvija, to je uzrok toga zašto vlast odgovara silom, je to da Vučić kao glavna poluga moći u državi neko privlači kao crna rupa i usisava svaku vrstu institucija, svaku vrstu inicijativa i pokušava sebe da postavi kao jedinog čoveka koji sve razrešava. I to mi super ilustruje ovaj primjer pre neki dan sa protestom protiv za razrešenje situacije sa švajcarskim kreditima u Švajcarcima, je da se on odjednom pojavljuje i razrešava tu situaciju. Iako je prethodne večeri rekao nešto sasvim drugo. Tako je. I sad, šta on nama pokazuje? On nama pokazuje da on jači i da može da prevagne bilo koju instituciju. I mislim da to on govori... A i ulicu izgleda. I ovime kad vi kažete pa da on neće ni sa kim da razgovara, on neće ništa. On je jedini čovek ko se pita od rekonstrukcije ulice u Beogradu do razrešenja kredita u Švajcarcima, do najvećih problema u našem društvu, pitanja Kosova, na primjer. I time on zapravo urušava državu. On urušava svaku instituciju i on umjesto da otvara prostor za debatu, za dijalog, bilo kakav je, makar se ne slagale te stvari, i time daje neku pozitivnu sliku i otvara neki prostor za dijalog u društvu da bi se došlo najbolje rješenje, on ga time zatvara. I to je jedan od uzroka kako smo do ovde došli, ali još jedan uzrok kako smo do ovde došli jer ne postoji za šta smo. Mislim da to je problem i naš i problem celokupne opozicije, jer nismo ponudili dovoljno nade da ćemo u narednom životu imati rješenja za neke od velikih problema sa kojima se društvo susreće. Imamo samo protiv čega smo. Ali ajde da vas pitam onda, pa ćemo da nastavimo i Vesna, ali ajde pokušamo ovako da formuliramo pitanje. Dakle, predsjednik Republike i vladajuće partije kaže da neće da razgovara ni sa kim. Za njega su opozicioni lideri, tajkuni, fašisti, lopovi koji su propastili ovu zemlju. Opozicija je bojkotirala skupštinu, svi znamo i zašto, jer to nije bilo sve, samo nije bila skupština, to je bio neki reality program. Imamo potpunu majorizaciju odlučivanja, na primjer građane u Beogradu, niko ništa ne pita za trenutno ovo šta da se radi. Dakle, šta se može u takvim okolnostima ponuditi? Kada imate vlast koja je
dobila izbore i na osnovu tih izbora ona je vlast. Kako ponuditi nešto? Ja mislim da daljom polarizacijom, da su oni, iako jesu kriminalci, korumpirani i u krajnjoj liniji zli, u nekom ono iskonskom smislu, mislim da tu postoji jedna doza zla, mislim da moramo promenimo taktiku. Mislim da ta polarizacija, mi, oni, neće rezultirati ničim dobro. I samo jedna ilustracija da ovo povećavanje napetosti u društvu dovodi do užasnih sukoba na mikronivou. Juče smo imali, juče bila prezentacija rješenja, gotovog rješenja za rekonstrukciju cele Dušanove ulice 27. marta. Znači, to je ceo pojas od Kalemegdana do Rooseveltove. I atmosfera u kojoj se ta prezentacija dešavala. Atmosfera da najbliže komšije se ophode jedni prema drugima sa takvim nipodaštavanjem. Iako su sva pitanja bila dosta legitimna i dosta, kako rekao, banalna. Jedni hoće znaju gde će biti kontejner, jedni hoće pitaju gde su parking mesta, ovi treći hoće biciklističku stazu ili zagovaraju za nju. Ali odnos međusobni ljudi je bio katastrofalan. Iako su sva pitanja sasvim na mesto i mi umjesto da negujemo veći dijalog, veće razumevanje, u krajnjoj liniji više demokratije, mi ga polarizujemo. I ja mislim da iz toga ne može da izađe ništa dobro, jer ova tamna strana, strana vlasti u ovom trenutku, je toliko jaka i toliko tamna da ga mi ne možemo pobediti i većom tamom. Moramo da pružimo neko, bar zrnce svetla i zrnce nečega što je u krajnjoj liniji lepo, da bi mogli da pružimo tu nadu, gde ljudi kažu dobro, da, ali sad ćemo ovim da se borimo. I samo još jedan mali primjer je to da ne možemo ići onda na policijski kordon sa našim kordonom ili sa našim nasiljem, nego i moramo pružiti neku vrstu ljubavi. Ali mi imamo karakteristika ovih protesta da zaista nije bilo nasilja. Oni traju 4 mjeseca, ništa se, dakle, nikakvo nasilje od ljudi koji protestuju, nije se desilo, naprotiv. Velika većina ljudi... Sem testere i vešala. Da, ili možemo tako da pričamo čemu god hoćete. Da. Vi i ja se makar dobro sjećamo slika Miloševića u robijaškom odijelu, sjećamo se transparenta 96. Da. 97. Da. Dakle, pjevalo se i Spasi Srbiju, ubi se Slobodane, to danas je nezamislivo. Ali Dobrica je načela jedno pitanje. Dakle, da li su zapravo ovi protesti, da li je sama priroda vlasti koja se dešava, dovelo različite nezadovoljnike. Jer mi u protestnim šetnjama vidimo ljude koji su i protiv politike vlasti prema Kosovo do potpuno nekih građanskih drugih opcija. Šta zapravo te ljude objedinjuje? Osim ovog mehanizma vlasti Vučićevog. Ja sad ne znam, mislim, pošto kad gledamo šta je to u Beogradu, ima ovo jedno istraživanje, ja sam ga i citirala u mom posljednjem članku na Pešeniku, to što je izvršio Filozofski fakultet, to je odeljenje za sociologiju, koje je Sekos je napravio jednu svoju firmu istraživačku. I prvo tu se vidi da napravljeno istraživanje u Beogradu, nije nešto pravljeno u drugim gradovima, vidi se da su to pripadnici srednje klase. Znači, tu nema tih, kako da kažem, radnika, seljaka i tako dalje. To je, u stvari, beogradska srednja klasa koja kaže pa mi nismo izašli na ulicu zato što nemamo što da jedemo, zato što smo gladni. Ali kaže, što se tiče materijalnog, malo protestuje zbog toga zato što mislimo da mi kao srednja klasa, kao lekari, učitelji ili već ne znam šta, mogli bi bolje da živimo nego što živimo. Znači, oni, njih motiviše upravo ta nekakva ideja slobode, demokratije, ono što smo mi bili isto i 90. godina, nešto vrlo slično tome. Znači, ne verujem da oni imaju nekakvu specijalnu motivaciju sem toga. A drugo, ono što ja vidim kao problem, to što se pokazalo da ti što šetaju svake subote, oni 55% nisu im bliske te stranačke organizacije. Znači, 50 preko polovine tih šetača ne bi glasali za te stranke. Znači, nema ono matching da se poklapa. To je, recimo, velika razlika u odnosu na demonstraciju u kojima sam ja učestvovala 3 mjeseca, 96. i 97. Prvo, to je bio jedan veoma konkretan zahtev, zato što je vlast bila uhvaćena
u krađi lokalnih izbora. I kad je to bilo otkriveno, onda je narod sam, i naravno, ali mi smo vodili te proteste, znači Vuk Drašković, Zoran Đinđić i ja, i mi nismo imali nikakav problem sa građanima. Znači oni su bili kod koalicija Zajedno, koja je dobila te izbore, oni su nas podržavali. I ja se sećam, stalo sam morala kod lekara, mi smo se ljubili, grdili, stvarno, znači ta distanca između stranaka i ti što su dolazili na mitinge da podržavaju, nije uopšte postojala. Znači, mi, to su bili politički lideri koji su ne priznavali. Znači, kad je to vrlo mukotrpno, posle tri meseca sa Lex Specialisom, sa Filipa Gonzalesom, koja je ta velika grupa stručnjaka, pa smo onda mi pripremili stručno kako izgledaju te opštine, pa je tamo bilo prezentacija u hotelu. I na kraju, kad su to prezentirali i kad je Milošević to rešio, mislim, Kristofer, gdje je tada bio sekretar Univerziteta Amerike, da on se njemu obratio, tu se napravilo da će jedna velika grupa i ambasador i bivši političar, ja mislim, njih 16. I onda su razmotrili na toj konferenciji naš dokazni materijal da su pokradeni izbori. Oni su se saglasili da smo mi u pravu. Posle toga Milošević je uveo lex specialisom, vratio je sve mandate i vratio te gradove i opštine u kojima opozicija. Kad je se to dogodilo, 21. februara mi smo obustavili proteste. Znači, hoću da kažem to, nekako, ovi protesti su nekako uopšteni. Znači, nije to takav konkretan jedan razlog oko krađe izborne volje građana, i građani su išli da brane svoju izbornu volju. Znači, i to je bilo potpuno jasno. Kad se to rešilo, ti protesti su nestali. Znači, to je bilo potpuno različito i strukturno, i studenti su ustali i bili za sebe, ako se sećate, i tako dalje. Ali ovi protesti, dakle, iznenadili su sve, dakle, i vlast i opoziciju, pa čak i same ljude koji na njima učestvuju. Dakle, oni se šire po Srbiji i tako dalje. Trebalo je neko vremena, ali u mnogim gradovima oni učestvuju. Evo, sada i 6. aprila studenti najavljuju početak studentskog protesta. Studenti bi trebali da krenu od Studentske ulice, ako se ne varam, i onda da se uključe u ovo. Dobrice, samo vas sačekajte. Da li neki govore da nema dovoljno mladih na ovim protestima? Naprimjer, upoređuju ih sa onim, sa onim protestima protiv diktature. Kako je vaš osjećaj? Ima mladih, nema mladih? Ima ih i nema ih. Mislim da fali, ono što fali i što su nam još neka dodatna istraživanja pokazala, da mladima malo nije jasno čemu se to radi. A kad kažem mladima, mislim dosta mlađima. Studentima, na primjer. Da, studentima, da njima nešto tu nije jasno i da nekako ove strane politike im se ne obraća jezikom koji oni mogu da razumeju. To su neki to ljudi u odelima koji pričaju nešto što oni bukvalno ne mogu da razumeju i ne znaju šta se sad tu dešava. Tako da mislim da a to je po meni povezano sa tim da je protest i dalje protiv nečega u ovoj situaciji, generalno protiv sistema, a ne za nešto. I mislim da u situaciji kada to nekakav mlad čovjek, mlada osoba, njegov prvi interes je negde da nađe posao, u većini slučajeva preko, znači da ode negde, i on sad ne vidi način da će ovo dodatno razrešiti i pružiti nadu da ostane u zemlji. I mislim da je to dosta nekako drugačija situacija od prethodnog perioda, jer ako smo imali prethodni period, tu je postojala, ja sam bio tad srednjoškolac, i sjeća se, je postojala velika nada da sad kad se vrate neki ukradeni glasovi, padne neki sloba, će biti mnogo bolje. A mislim da sada nekako nedostaje to da će, kada jednom ode Vučić, biti mnogo bolje, jer ono što se nudi sada, trenutno, i zato je, mislim, taj veliki broj ljudi na protestima kaže da ne zna ili nema za koga da glasa, je zbog toga da postoji bojazan da će se opet vratiti ono što je bilo pre, što nije bilo dovoljno dobro. Ja se apsolutno ne slažem s tim. Znate zašto? Zato što je zaista bilo mnogo bolje. Zato što Dobrica je bio mali pa se ne seća. Mi smo bre uzimali benzin iz flaša, iz kanistera. To je bila jedna apsolutna katastrofa. Kad kažem ranije, pa, mislim na bombardovanje. Prema tome, pa i posle 2000. Mi smo neviđeno brzi. Ja nisam učestvovala u toj vlasti. Prema tome, nemam razloga da je specijalno branim. Znači, prvo, evo, ja sam slušala dalje sinoć ili juče u debatu. Znači, čuli brk ekonomisti. Mislim, to su baš kod vas bili.
da. Jeste. Pa evo neko, neko vam ponovi. Znači, koji su... Pa prvo da vam kažem, mi smo bili ispod dna, mi apsolutno nismo... Recimo, sve su te vikendice koje su pravljene pre toga, one su propale, nisu vredjeli više ništa. Znači, mi smo bili, u, kako da kažem, izopšteni iz celog sveta. Ja mislim da brže, kako smo se vraćali, nije moglo. Znači, počele su da isplaćaju penzije, pa su čak počeli da vraćaju i onu dafinu i jezdu. Staro, ne vidimo štenju. Onda je strahovito brzino počelo da rast. Bio 6% rast. Plate su bila 3 puta veće, plate su počeli penzije da vraćaju, počeli su redovno da isplaćaju penzije. Znači, od to je ta rupa bila toliko ogromna, a zahvaljujući ovima, e sad, zašto stalno zaboravljate koliko je strašan taj jedan blok te kampanje? To što je pomenuo Filip, da ćeš stalno da vidiš to isto ponavljanje u svim tabloidima. Što u svakoj skupštini ima ono, da su pokrili, da su opljačkali, da su uništili Srbiju, da su pozatvarali, da... Znate šta, to se vidi mi kod vas primilo. Nije tačno. Imali smo priznanje slobodne izbore pred njih. Imali smo slobodne izbore. Je se neko žalio da su krali na izborima kad je bio Koštunica, kad je bio Boris Tadić? Nije se niko žalio. Prema tome, nije tačno. E sad, što ljudi imaju, pogotovo ti, kako da kažem, naši viši srednji slojevi, a, u šta ja nekako, kako da kažem, po poreklu nekako i sebe ubrajam. A Srbija je jedna zemlja koja ima vrlo velike probleme, koja njoj kad, se, kad je ona prošla taj prvi... Pa, drugo, svi zaboravljaju tu 2008. kad je ceo svet stradao. Naravno da je došlo do 2009. godine do velike nezaposlenosti i do posle tog zaduživanja, ali opet je pre toga je ta Srbija zaista napredovala jedan, na jedan relativno normalan način s obzirom na tu celu prošlo šta se tu zbivalo, znači to je išlo neki relativno normalni put. Naravno da nije bilo idealno. Znate, mi ovdje nemamo jedan, kako kada kažem, osjećaj zakona u sebi. Mi ćemo, recimo, pre da učinimo nekom prijatelju, znači na ličnim nekim odnosima, tako da smo mi malo otporni na, recimo, vladavinu prava. Ako nešto nismo uspeli, to je bila ona sudska reforma. Ja, to je mene najviše pogodilo. Znači, sudska reforma, vladavina prava. Znači, krenuli su u privatizaciju, ali bez jedne pravne infrastrukture. I naravno da to svačega bilo, ali bilo svuda. Čije suda? Pa evo koliko se Rumunija, koliko Bugarska, koliko su se oni borili isto s tom korupcijom. Pa ima i tužioca specijalnog za korupciju u Rumuniji. Još uvek se iz toga nisu izvukli. Znači, to su zaostala evropska društva i sad vi ne možete... Da, e sad, jedan uži sloj stalno zamišlja da je Srbija nešto mnogo više, ali kad se to uzme u celini, nije. Znači, mi smo krenuli jedno, možda ne dovoljno brzim tempom i tako dalje, ali taj napredak je bio potpuno vidljiv. I to je sada prekinuto i ja mislim da mi idemo u jednu totalnu regresiju u odnosu na taj period. E sad, što su nisu bili baš potpuno zadovoljni tom brzinom, to je tačno. I kritikovala sam, ako je neko kritikovao, ja sam spadala baš u te. Evo, sad moramo samo da napravimo pauzu za reklame. Dobrica, a samo kratko vidim da nešto želite da kažem. Pa nije, samo sam teo da kažem da očigledno je da postoji disbalans između toga šta se nudi i šta su očekivanja ljudi. Jer ako ljudi koji dolaze na proteste od celokupne političke ponude, a tu su svi bili mogući, kažu 50% njih kaže, e, ne znam ili niko, to je problem. Znači da ne odgovara. Da dodam ovu rečenicu. Problem je tu sada nastao. Zato što mi nismo imali dovoljno kapaciteta da porodimo jednu novu garnituru političara koju ja sam očekivala da će to možda porodi proteste. Oni su nezadovoljni zato što su je taj napravljen taj savez za Srbiju, kad kažete ne može za, pa ima za, ja ću da pobrojim zašto su, izašli su s tim, ali to su vrlo uopšteni nekakvi zahtevi. Nije sada to, ajde da povećamo plate, ajde da ne zabavljamo ono, znači to je jedan veoma uopšteni, znači jedan u stvari liberalni zahtev za vladavinom prava, za slobodnim medijima, za izborima uslovi, znači oko toga su se složili. Taj savez koji je napravljen je strašno nije heterogeno, je užasno raznovrstan. Oni ne mogu da naprave zajedničku politiku zato što su te stranke jako različite. I zato su se sveli u stvari na taj jedan minimum koji u stvari, znači dajte malo slobode da možemo da izađemo i toliko su se složili. Da imamo fair izbore. A mi sad imamo reklame, ostanite i dalje s nama. Znači, to je zahtev za... Nedeljnik Vreme u novom broju. Dragoljub Žarković, Mirjana na prkosima. Zora Drčelić o protestima, sva naša odmeravanja. Tamara Skroza o kontroli medija, spiskovi jedne savjetnice. Jelena Jorgačević o lečenju dece, na nemilost države. Intervju sa Robertom Čulijem, večiti stranac.
Turski gradovi protiv Erdogana u ime Ataturka. Nedeljnik Vreme, svakog četvrtka. Knjige u izdanju Nedeljnika Vreme. Aleksandar Ćirić, Igre u Olimpiji. Ivan Ivanji, Mađarska revolucija 1956. Teofil Pančić, Pilule protiv zaborava. Dragan Todorović, U tri lepe. Milan Milošević, Desna deca levih roditelja. Miloš Vasić, Moj muški život. Dragoljub Žarković, Napredna knjiga. Knjige možete kupiti u redakciji, Boljim knjižarama, pouzećem ili preko interneta. Nastavljamo i dalje sa zubiranjem. Dobrice, vi ste govorili da nedostaje ponuda. Šta biste vi ponudili? Šta bi inicijativa ponudila građanima da ih na neki način pridobije? Kako? Mi smo za ove konkretne proteste, naša teza su bile tri stvari, a to je borba za slobodne i fair izbore sa idejom da se otvori i to sad nije pitanje više opozicije. Mislim da je Vesna bila na tom. Ali sve stranke da, za to zato traže to. Znači, to je glavno po meni pitanje koje zahteva to okrugli sto vlasti i opozicije. Tako. Do toga još uvek nije došlo. Znači, mislim da se tu da promeniti malo taktike uključivanjem različitih organizacija koje se time bave. Mislim da ti pomaci moraju da budu to dugoročni i da na tome mora ozbiljno da se radi. Drugi je bio za slobodu medija, koji ne uključuje samo 5 minuta na RTS-u, mislim da je to dosta banalan zahtev, ali uključuje radikalnu promenu javnog servisa i regulatornih tela. I treći zahtev je bio generalno spuštanje lopte i smanjivanje nasilja u nekakvom društvu. Mi kao inicijativa s druge strane smo se najviše u ovom trenutku bavili lokalnim temama. Beogradom prvenstveno. Videli smo da to na gradskim izborima ima svoje limite i da taj rezultat od 3,5% zahteva nekakvu promenu i našem načinu organizovanja. Vesna je dosta pričala o tome da moramo da postanemo političari. U narednom periodu ćemo mi izaći sa strukturom koja je više nalik nekakvoj strukturi koji su građani navikli od političkih aktera, što obuhvata ljude koji su na opštinama, koji se bave koji su krenuli kandidati za predsjednike i predsjednice opština. S jedne strane, s druge strane, radili smo na pravljanju asocijacije autentičnih lokalnih pokreta kroz platformu Građanskog fronta. Mi sad imamo bujanje nekakvih lokalnih inicijativa od Niša do Bečeja, Subotice, Kraljeva, Požege i mnogim drugim gradovima. Ono što nedostaje je nekako njihovo uvezivanje i njihov zajednički nastup. To je nešto što verovatno je najbliže nekakvom građanskom savezu u okvirima u koji su nekada bili postavljeni, ali mislim da to može da bude nekakva nova politička opcija koja onda može da izađe sa platformom za. Ali evo, odlično ste sad, a Vesna, imam pitanje za vas. To, dakle, vi ste bili predsjednica građanskog saveza i kada, evo, na primjer, uzmemo i koaliciju zajedno. Dakle, Građanski savez nije baš bio komplementaran sa, na primjer, Srpskim pokretom obnove po mnogo čemu. Ili, na primjer, DOS, gdje je bio Građanski savez, ali tu je bio i general Perišić sa svojim pokretom za Srbiju. Bilo je raznih stranaka. Da. Dakle, Građanski savez je uspjevao da sarađuje sa partijama koje su u centru ili koje su desno od centra. Da li mislite da ove inicijative kao što je Ne davimo Beograd ili ove druge, na primjer Lokalni front, da li mislite da to nedostaje upravo ta saradnja sa ovim partijama koje su takve kakve jesu, ali oni su realnost? Prvo moram da kažem da te nekakve razlike nisu bile toliko velike kao što to sad vama izgleda. Zato što mi smo bili jedinstveni u nekim glavnim političkim pitanjima, recimo kad vi pomenete Vuka Draškovića. Prvo, ljudi ne znaju da je Vuk Drašković počeo da dolazi na paljenje sveća, pa je onda pomogao Crni Flor, sve te naše antiratne mitinge. Znači, on se ovdje prebratio i prešao i onda je dosta tog njegovog članstva, ovog drugog tu je i otpalo praktično kad je on napravio taj salto mortale i Srpska reč je bila potpuno postala nešto drugo. Ali, recimo, vi kad su imali te mitinge, se pouzao i izlepio ceo Beograd,
Srbije u Evropi, Evropa u Srbiji. Znači, nije ovo bio Evropejac, a ja rusofil, razumete, ili Đinđić. Znači, mi smo imali tu zajedničku viziju, nismo bi bili tu nekako sukobu. Znate, dobro, to je, ali, tako da ja ne bih to rekla da smo se mi toliko, kako da kažem, sukobljali. Kad kažete DOS, oni, tu je bila potpuno sad jedna druga situacija, zato što se strašno mnogo međunarodna zajednica bila, kako da kažem, srmeknula na Srbiju. I oni su počeli, i to je bila jedna koncepcija, ne znam da li je američka, da li naša ili ne znam kakva, gde su oni tražili čak i da učlanjujemo i ono za ženitbu udaju, da imamo tamo po provinciji, za Ukrajinke su bile čuvene da se ta udruženja za seljačku mladež, da se tamo udaju žene. Oni su tražili da se sve upiše, pa su se posle stranke izdvojile, a imali smo i ovaj kupus tu svih tih raznih nekih organizacija. Zašto? Koncepcija je bila za rušenje Miloševića da se pokaže da neko ko diše u Srbiji, svi su protiv. Pa da se pokazalo, to nije tačno, on je dobio 1.800.000 glasova. Ali je trebalo napraviti, znači, tu percepciju da tu više nikoga nema ko nije protiv Miloševića. To je bila ta koncepcija. Ali onda ste imali s druge strane da su Amerikanci uložili 100 miliona dolara u rušenje Miloševića, a da su Rusi takođe u tome učestvovali, kada je to već došlo 5. oktobar, onda se pojavio Igor Ivanov, ministar spoljnih poslova, otišao kod Slobi i rekao, šta Miloševiću? Gotovo je, edi, brate moj. I on je izašao na televiziju i rekao, ja ću sada čuvam Uličića. Znate, hoću da kažem da je jedna potpuno drugačija situacija, tako da te razlike se uopšte nisu ni računale da li je sad ovo ili ono, nego je trebalo pokazati to da su svi protiv. Znači, utisak je takav pranjen, jer percepcija u politici je u stvari najvažnija. Znači, ne bih poredila zato što svaki put od Slovenije preko Hrvatske, preko Bosne, vi to najbolje znate, svi su ti ratovi bili različiti. I tako sad kad govorimo i oko tih pobuda, sve su to bile veoma različite situacije. Mi smo tada izašli direktno ispod bombardovanja i tako dalje. Znači, nisu one potpuno identične. Ne možemo da napravimo paralel. Moja je glavna ideja. Meni se čini, ono što je bilo možda veoma različito u odnosu na današnje vreme, čak i ja koja sam vodila jednu malu stranku, kako da kažem, zaista elitnu, su bili se profesori univerziteta i tako, ja sam kao da sam bila činovnica. Ja sam od ujutru, mi su svi radili od ujutru do uveče. Mi se ničim drugim nismo bavili nego isključivo politikom. To je znači bilo, kako da kažem, popodne sam tamo, ovamo sam kod Nemanje televizija, ovamo. Znači, mi smo strašno mnogo radili. Ja u stvari ne vidim gde su ovi ljudi koji su se udružili, gde oni sede, gde oni prave nekakve planove, na koji način oni uopšte komuniciraju, zato što bez toga je vrlo teško da se napravi jedna ozbiljna strategija i da čak i proširi. Recimo, ja sam pravila brainstorminge po podrumima, po stanovima, pa pozovem na Vujačića neke ljude i tamo Stojana Cerovića, vašeg i mog prijatelja. Pa onda, recimo, sedemo ovako za okrugli sto i kažemo, dobro, situacija je ova. Ajmo sad na redu bez prekidanja da idemo. Pa smo držali takve rasprave između sebe, pa smo se nalazili. Znači, to je bila jedna celodnevna energija koja je tu radila. Meni se čini da toga nema. Ali onda Dobricu pitamo. Dobrice, dakle, imamo ovo, ne znam kako bih nazvao, preoravanje centra Beograda, šta god. Vidimo da su, dakle, i inicijative, ali i druge opozicione partije, da su listom protiv toga, ukazuju zašto to ne valja. Da li postoji neka koordinacija, ovo brainstormovanje o kome Vesna priča? Mislim da postoji, ali nedovoljno dobra i nedovoljno povezana. Mislim da sad mala refleksija na ovo pređašnje. Mislim da fali nam pravljanje mostova i fali nam upoznavanje različitih ljudi. Moguće je da u ovom gradu, u ovoj zemlji, nema toliko puno ljudi koji razmišljaju slično ili žele da rade na viziji Srbije 2030. i žele da ostanu ovde i žele da se bave politikom. Mislim da nam pravljanje tih mostova fali i da to je iz nekog čudnog razloga prekinuto i da je to ono što u stvari vlast koristi da bude mnogo jača. Ajde, da razumijem šta je prekinuto.
Pa to ne niko postoji. Niko ne komunicira, brate, nisam. Niko ne komunicira. Svi su se ušančili u neke svoje mikro sredine, mikro zajednice i tu se kalkuliše oko najsitnijih, kako rekao, poena. U ovom slučaju postmodernog društva, ono, lajkova i fejvova na Twitteru, što nema nikakve veze sa realnim životom ljudi, a mislim kad bi se sve stavilo na sto, nema mnogo ljudi koji zapravo mogu da naprave neku ozbiljnu infrastrukturu i povežu to, krajeve grada u krajnjoj liniji. Ono, opet, ja uvek ilustrujem sa lokalnim, najlokalnijim stvarima. Kod mene u bloku 22 na Novom Beogradu, jedino koji je imao štand tokom izbora, pre izbora i posle, sada, je SNS. Kod Maksija dođu jednom u dve, tri nedelje, ne nude ništa, oni ne nude ništa, nema više ni upaljača, ničeg, stoje njih, to je četvor, i nešto pričaju. Što obično građanom kaže, oni su tu, oni su jaki, oni postoje. Bez toga, ono, žao mi je, ništa drugo ne postoji. Bez rada sa ljudima, što kaže Vesna, svaki dan, konstantno, da, u svakom kraju, u svakom stanu, u svakoj mesnoj zajednici, neće se prokrenuti. U stvari, ono što bih ja rekla kao neku dijagnozu, što se tiče politike u Srbiji, ja mislim da ta politika prsla, ona se rasprskala na hiljade delova. Znači, tu su stalno nekakve nove stranke, nekakve ti pokreti sa troje ljudi, pa ovaj pokret, onaj pokret, pa ovaj pokret. Znači, vidite, da ne bi nikad uspeo 5. oktobar da nije bilo Đinđića koji je shvatio da ako hoćeš da se baviš politikom i da rušiš takvu jednu autoritarnu vlast, ti moraš da napraviš neki instrument za to. I on je posvetio ogromnu pažnju i, kažem, radio do 3 sata noću, svak stalo. I su imao slušalice, učio engleski pritom i tako, ali on je napravio tada od Demokratske stranke pravu stranku i jedan instrument. Znači, jeste tu bilo 18 stranaka, ali to je sve bilo Đinđić i infrastruktura Demokratske stranke. Tako da, vi ste imali to objedinjavanje i sada mi nismo da on nije napravio taj instrument. Vi ne možete bez toga. E sad, ovdje imamo, kako da kažem, razbacano. Pa čak i u tom savezu. Oni kažu neka priđe kogo doći. Pa čekaj, koliko vas već ima unutra? Pa koliko će da bude vas to unutra? A baš kad sad ovi drugi, Moderna Srbija, ovaj, mislim, koji isto tamo dolaze. Znači, oni su svi razbacani, a nigde ne postoji nikakva koncentracija. Mi nemamo ni jedan izgrađeni instrument, jer je velike stranke, a imamo s druge strane jednu neviđenu mašineriju. A gde je naša mašinerija? Znači, mi nemamo tu mašineriju koja može da se suprostavi ovoj mašineriji. Ja sam, recimo, nudila još i Pajtiću kad je bio, da napravimo jedan drugi strateški plan i tu moram da se malo približim Dobrici ovome što on priča. Prvo, moramo da napravimo nekakvu dijagnozu. On je napravio jedan, kako da kažem, jednu vertikalnu strukturu koja ide sa jednom dosta širokim, prvo da kažemo, on je iscedio materijalno Srbiju. On je strahovito osiromašio Srbiju, doveo neke ljude. Drugo, on je taj javni sektor praktično raširio, tu je poprimao, jako mnogo ljudi je zaposleno, privatni sektor je potpuno otišao out, a zašto je važan te privatni sektor? Zato što ti moraš da imaš horizontalnu raspodelu vlasti, ne samo vertikalno, nego i horizontalno. To znači ovako, da ti sad kad imaš tamo nekog Šoroša u Americi, je u vlast ne može ništa. Ti znači imaš jednu novčanu moć i imaš političku moć. Najgore je kad se to spoji zajedno, onda je to korupcija. Ali ako si ti samostalno stigao do toga, preko tržišta, recimo, vi kad pogledate stranke, njih apsolutno sada nema ko da finansira. Njih finansira država Vučićeva. Znači, ako oni ne odu na te izbore, recimo oni kažu, su si u bankrotu, nego su već u bankrotu. Znači, ti si plaćen prema tom poslaniku, a nikakav privatnik više neće da to finansira. Znači, privatni sektor je otišao nadole, on je napravio jednu vertikalnu strukturu sa tim. Drugo, ucenjuje također, reketira i privatni sektor. Znači, moralo bi da se napravi jedna šema, jedna analiza te njegove moći. Znači, kako ona izgleda i od čega se sastoji. Ja sam mislila da bi, kad je o to napravio, mi moramo tu u vertikalu da probamo da slušimo, kako da kažem, na jedan možda postepeniji način, ne ovim uopštenim zahtevima sloboda ovo, sloboda ono, sloboda, koja se svih tih zarobljenih u toj njegovoj piramidi,
njih se to ne dotiče, jer oni praktično žive od njegovih mrvica, a ne od slobode medija i ne od izbora. Ali gledajte, A znate kako bi to moglo? To bi moglo ovako. Ako bismo se dogovorili, napravili jednu strategiju, na nekim prvim izborima, da kažemo da ćemo da se koncentrišemo na ova dva grada, recimo dobijemo Niš i Kragujevac. Recimo, i da kažemo da mu negde zadamo neki udarac. Neće niko brede ide kod gubitnika. Znači ti moraš, a pogotovo to, pošto imamo taj mentalitet, ko je na vlasti, da pokažeš da ta vlast negde pukla. Znači, i da si ti negde nešto osvojio, da si negde pobedio. I da ti probaš da tu piramidu malo razdrmaš, ali to mora da se radi strateški, mora da se radi planski, ne može da se radi divlje. Ali imamo Dobricu, dakle, sve troje smo bili na okupljanjima koje je inicijativa organizirala povodom rušenja u Hercegovačkoj ulici. Mislim, to nije samo rušenje u Hercegovačkoj ulici, to je suspendovani ustavni poredak jedne noći kada su građani bili prikupljeni. Mi ni do dana danas zapravo ne znamo što se tamo desilo. Mi sve znamo, ali zvanično nema. Zvanično pa šta ne briga za zvanično? Treba pričati ono da, što mi znamo. Da, i na kraju inicijativa koja je najviše išla na Hercegovačku ulicu dobija 3,5%, ako se ne varam, na lokalnim izborima. Pominjali smo dijalog, pominjali smo strategiju. Da li ste vi sa ikim iz vlasti razgovarali oko Hercegovačke ulici, tog rušenja? Da li ste dobili ikakvu mogućnost da razmenite argumente? Nikakvu. Čak kad su bili najveći protesti, cela mašinerija da to Siniša Mali, mi smo ga jurili mesecima da bi to ga sučelili sa onim što se desilo i šta je on zapravo naredio, je bila upregnuta da on bude sklonjen sa javne scene. Vi imate situaciju da on nije bio najavljen da će otvoriti filmski festival. Gradonačelnik nije najavljen i onda se on pojavi i otvara finski festival. Mislim, to totalno je bila jedno ludilo. Ali samo ovo što je Vesna, mislim da je krucijalno to sad važno. Ako se vratimo na taktiku i strategiju borbe, znači strategija i paralela sa tim Vučić jednako režim Slobodana Miloševića, svi su se ujedinili, Slobodan Milošević je pao, tako treba sada, ne može da pije vodu, jer ovaj nije Slobodan Milošević, niti su unutrašnje, niti spoljašnje okolnosti iste, niti je ovo ta opozicija. Mislim da ne možemo, niti je vreme za frontal, taj vrstog frontalnog rata. U ovom trenutku mi nemamo avione, kamione, pešadiju, nemamo ništa od toga, on ima sve od toga. I trenutak da mi sad svi zajedno treba se zalećemo na neke tenkove koje Vučić ima, neće doneti rezultat. Ja mislim da moramo da se vratimo na bukvalno partizanski način ratovanja, moramo da oslobađamo male teritorije pod male teritorije ka mesne zajednice, opštine i gradove, u krajnjoj liniji da bi dobili neke građane na terenu, da bi pokazali ko smo mi, zašto smo drugačiji i time imali nekakav kredibilitet i autoritet da osvajamo dalje. Trenutak kada se mi svi zalećemo na Vučića, ovaj trenutak mislim da ne da nema šanse da uspe, nego će samo produbiti provaliju i depresiju koju će ljudi posle ostajati i razmišljati da tek ne može ništa da se razmišlja. A da će se on onda krenuti u ovo mnogo ozbiljnije razračunavanja sa onim protivnicima. Ali pomenuli ste dakle te neke lokalne inicijative, ako se ne varam, je li tako? Dakle, govorimo o opštinama, mjestnim zajednicama. Ali kako to uraditi? Imamo primjer, na primjer, izbora u Lučanima. Ili u svakoj općini jedini nosilac liste je Vučić. I kada su bili izbori u Lučanima, tu su govorili i svi ministri, i predsjednica vlade, i predsjednik Republike. I imali ste i policiju, Dijanu Hrkalović, i Pajser brigade. Kako? Tako što je grupa građana, jedan tim, kad pričamo o Lučanima, imala više od 7% na tim izborima, bez ikakve infrastrukture, zato što su ljudi koji žive tamo, znaju šta su problemi i ljudi ih poznaju. Na kraju dana, ono što je cela ideja inicijative Ne dajmo Beograd i zašto je indukovanje te politike. Jer mi moramo da povratimo veru našim građanima u našoj zgradi, u našem bloku, u našem vrtiću, da smo mi ti ljudi, da mi nudimo nešto novo i da ćemo se drugačije ponašati. Jer tu su, u krajnjoj liniji, tehnički su tu glasovi. I to su naši ljudi, to su naši kravi i to treba da nas brine, da se bavimo time. I ujedinjene takve grupe mogu da onda pokažu da neka promjena dolazi od ozdo.
U ovim suprotnim slučaju, šta briga nekoga tamo u biračkom mestu Guča 1 ili Guča 2, da li je došla neka Ana Brnabić ili neka, da ima komšiju koga zna, ko je išao s njim u školu, zna kakav je čovek. To će preokrenuti situaciju. Ali svi lokalni kandidati na izborima lokalni su izgubili direktno od Vučića. Dakle, mi u Srbiji, ako imamo svega nekoliko opština gdje SNS nije na vlasti i niko nije poznavao tog čovjeka koji je iz SNS-a, dakle, svi su, u svim tim opštinama je Vučić držao govore, dakle, sva državna mašinerija. Mislim, da li može iz tih inicijativa u ovakvoj situaciji vesti nešto da nastane? Nisu to inicijative. Ovo što ja govorim, to je praktično jedan kapilari, ali naravno stranački. Ovdje ne mogu ljudi to da podnesu, ali to jedino mogu da razreše stranke, zato što i ti lokalci moraju da budu nekakvim strankama. Ne mogu oni da budu sad neki obični ljudi koji će tamo da se uvate u košta sa Miloševićem, a svi zaposleni kod njega u javnom sektoru, pa sad mi od njih očekujemo neka velika dela. Znači, to moraju da se stvarno naprave jake stranke, koja će u stvari da rukovode tom strategijom na lokalu. Znači, mi smo dobili, pomenili ono Mileta ili u Nišu, zato što smo pobedili, on je bio SPS. Znači, pobedio je zajedno. Pa jeste, ali znači ti sam moraš da imaš, prvo ti moraš da imaš ljude koji su stalno u lokalu. Recimo, kad su bili ti delovi Srbije, na primjer, Smederevski kraj, Smederevska Palanka. Ja se sećam, Rade Stojanović koji je bio u DSS-u, on je 3 mjeseca morao da provede koji su kandidati iz tog dela, 3 mjeseca su sedeli dole. Sedeli su ljudi na terenu. Znači, ti onda možeš da počneš da radiš kapilarno, da upoznaš ljude, da sediš dole. Znači, ako imaš kampanju, ti moraš da sediš u toj izbornoj jedinici, odakle se ti prela. Ali to je već toliko uopšteno u samom izbornom sistemu, da ti šefovi partija za jednu noć piše od 1.250, da ti nikad nisi nigdje ni bio apsolutno. Stavljaš svoje rođake, ima ih toga, stavljaš svoje prijatelje, profesore, ne znam šta. Znači, ti moraš da imaš prave stranke koji imaju ljude na terenu, eto, negdje su slabiji, negdje su jači, ali ti to mora da pobeđuju te njegove stranke. I da kažemo, ne damo ni svaku su zadnji, znači mora, ali to mora ne možete bez ničega. E sad, kad to priča Dobrica, oni su osnovali te nekakve, kako da kažem, lokalne grupe, ali te lokalne grupe nisu praktično, kako da kažem, sve tako neki pomogli, nisu ništa uradile. Zato što one moraju da se toliko jako onda organizuju da mogu da imaju svoje ljude i da naprave neke, da mogu da pobede na tim izborima. Znači, oni se isto tako okupe koji ovi, stoje pa demonstriraju, isto kao što mi stojimo svi maršima, ali nigdje nisu, oni ne mogu da pobede. Znate, mislim, ima tamo uđu ponegde, neko se provuče kao nekakav odbornik i tako dalje, provuklo se nešto u Beogradu, nešto u Kraljevu i tako dalje, ali to je nedovoljno. To su stalno te manjine na koje se pljuje. Znači, ja i dalje govorim, znači, dok ne napravimo jake stranke koje imaju infrastrukturu i sada ne samo da se prave tribine, pa sad dođemo tamo, dođu neki naši navijači i mi pričamo, nego primeni ti sistem kako su nekada radili radikali. Znači, kad ja dođem u Gradište, ja pitam gdje su radikali, oni kažu, ma ne znam, mi nemamo radikale. A onda ja čujem od drugog. Nikolić je prolazio kroz Braničevski kraj. On ide po selima i sedi sa seoskim vođom sela po kafanama. Stari srpski običaj, brate moji, kako se loviraju ljudi. E, ako ti praviš otmene tribine ovako, pa kreneš u diskusije. Oni su išli kapilarnim metodom. Zato kažem, da bi se nešto uradilo, moralo bi jako mnogo da se napravi prvo prava slika šta se ovdje dešava, pa onda da se vidimo kako dole, kako odozgo, ko tu. Znači, i neko ko stvar hoće da se upusti, da vidimo koja bi strategija tu zaista vredela. Da li to, recimo, taj sistem kapilarnog delovanja, to je sistem Ujedinjenih nacija. Znači, ako vi hoćete da imate na Filipinima mladića koji u džungli drži predavanje kako da smanjuju natalitet, znači, on mora prvo da izlobira šefa sela, pa učitelja, pa ovo morame. Znači, ti moraš da ideš, znači, mi moramo da idemo malo dublje, ali da vam kažem, meni se čini da to ne radimo. Verovatno da bi to možda bio metod, ali meni se čini da te stranke nemaju dovoljno ljudi. One nisu dovoljno velike i dovoljno jake. A niko neće ni sa kim da se udruži. Ja sam već gledala ovo dve građanske orijentacije, taj građanski demokratski forum, taj Olinek i ovaj Macura koja je za modernu Srbiju. E sad, što se sad odmah ne ujedinite u jednu? Nego sad stalo prave nekakve saveze. Ne, ali hoću da kažem, to odra,
odražava i celu našu situaciju. Znači, imamo strašno mnogo i stalno rastu nove grupe i novi pokreti, a nemamo ni jednu jaču stranku koja može da obavi ovaj zadatak. Na samom kraju. Dobrice, ovo je sad kraj, kažete. Dodatak na taktiku i strategiju. Mislim da moramo da proizvodimo stvari i situacije i mislim da moramo da mi smo pokušali to na način koji to je stvaranje, bukvalno fizički stvaranje. Oni seku, mi sadimo. Oni izbace ljude iz kuće, mi napravimo kuću. Mi uselimo nekoga negde. Oni naprave svoju nekakvu fake televiziju, mediji, mi napravimo isto. Mislim da bez stvaranja bukvalno infrastrukture koja stoji iza nas, proizvoda u krajnjoj liniji, u kojoj su utkane naše vrednosne nekakve vrednosti postulati, mislim da nećemo moći mnogo da se pomaknemo iz ove situacije gde vlast ima asimetričan odnos moći, ima sve resurse, zloupotrebljava ih, a mi nemamo ništa. Mislim, mi moramo da pokažemo isele ljude, mi ih uselimo negde gde smo mi stvorili nešto. Oni poseku drveće, mi ga napravimo. Oni ukinu prevoz, mi nađemo alternativni način prevoza. Mislim da u tome leži ključ i mislim da ćemo se mi u narednom periodu najviše fokusirati na to i na građenje ovih mostova koji su po meni srušeni radi taktičkog nastupa u krajnjoj liniji na nekakvim izborima. Evo, ovo je sad kraj emisije, pa vas molim da budete kraći. Dobrice, šta očekuješ od ovih protesta, mitinga i kontramitinga? Ja očekujem da protest probudi novu nadu. Mislim da će protest voditi u otvaranje različitih debata, dijaloga, kataliziraće nekakvu energiju i želju za promenom. To se već sad dešava. Enorman je broj različitih inicijativa, razgovora, pregovora, tribina, čega god. Mislim da je to ozbiljno dobra stvar. Očekujem da će se ta energija disperzovati, da će se rađati različite stvari na različitim mestima i mislim da je pred nama leto gde moramo da gradimo, zidamo i da se povezujemo da bi onda jesen dočekali svi zajedno mnogo, mnogo jači. Mislim da će kontramiting voditi ka nekoj konfrontaciji i provociranom nasilju i mislim da na to ne bi smelo da se ljudi upecaju. Iako je to je prva stvar. Kao, oni su se tu i sad ta mržnja i polarizacija je tolika da vi sad hoćete da to razrešite, hoćete da tu nekakav disbalans između onoga što postoji razrešite. Najlakše je nekakvim nasiljem, ali mislim da to treba, što bi rekli mladi, iskulirati i mislim da ne treba nasesti na to. Da, na to. Vesna, kratko, šta vi očekujete? Isto pitanje. Pravo, kaže, ja ništa ne očekujem, naročito od tih mitinga. Oni su tako spektakularni, daj Bože da neko nešto ne podmetne, ja se tome nadam. Mislim da će to da prođe, naravno da će ono dovede tim autobusima više nego što mi možemo da skupimo. Drugo, ono što mene zabrinjava, jer ne znam, dalje je opozicija napravila jednu taktiku da ti ljudi uopšte uspeju da stignu, zato što će ni svaki automobil da kontroliš, oni će svaki autobus da predresu. I kad kaže ovaj tamo neki dečko sa Kosova će da stigne, pa kaže šta se ti javljaš, bre? Znači, ja bi recimo savjetovala, dođite svi kogod može dođite 12. Znači, dajte rasteretite to ako hoćete da stignete. Znači, da se ošto o tome razmišlja da ti stvarno ljudi ne budu ustavljeni na tom putu. Koliko će ošto nigde stigne, to će policija da radi na tim putu. Ja mislim, agro. Ja, šta će drugo? Međutim, mene lično od tih mitinga i kontramitinga mnogo više zanima ova tema rušenja Beograda. Znači, taj urbicid koji oni spremaju, to mi toliko udara u glavu da u stvari ne mogu ni o čemu drugom da razmišljam, verujte mi, nego samo o tome. Nastavit ćemo to u nekoj drugoj emisiji. Gledali ste još jedno zoomiranje, gledajte nas ponovo na isto vrijeme, na isto mjesto. Laku noć.